Teško je prognozirati kada će se epidemijski grip javiti, ali mi smo već govorili krajem decembra i početkom ove godine da preepidemijski period je u toku bio, da traje 3 do 4 nedelje pre pojave epidemije. Mi smo sad baš na pragu epidemije, odnosno potvrda virusološka sa Torlaka koju imamo. Uzorkovali smo dva brisa u prošloj nedelji kod srednjoškolaca i oba su pozitivna na grip i imamo u prošloj nedelji povećanje broja obolelih za 40%, u prošloj nedelji za 30% u odnosu na prethodnu. To su naši kriterijumi na osnovu kojih vidimo evidentan porast broja obolelih i taj epidemijski talas polako ide na više. Prosto je momenat da se kaže da će u narednim danima epidemijski grip da se javlja i već ga ima u školama, u predškolskim ustanovama, a i u opštoj populaciji u naredne 3 do 4 nedelje ćemo imati sezonski epidemijski talas gripa. Kada smo već kod broja oboljevanja, kažite nam koliko je u prethodnoj nedelji registrovano broj obolelih i u kojoj uzrasnoj grupi je najveći broj obolelih? Pa te brojke nisu zahvalne da se govore, zato što se negde ljudi ih čuju samo i kažu aha, 300 ili 400. Prosto to su apsolutne cifre, nama su mnogo značajniji ti porasti koje mi pratimo na nivou okruga od lekara koji u domu zdravlja, u svim domovima zdravlja, registruju oboljenja slična gripu i gripa. Tako da, ajde, u onoj drugoj kalendarskoj nedelji registrovano je blizu 300 takvih oboljenja, već u trećoj kalendarskoj nedelji 420 i nešto. Znači, uvek se gleda procentualno broj oboleli, porast broja obolelih. Eto, to je značaj. Znači, ukupne cifre nikada nećemo znati, s obzirom da se veliki broj ne javi lekaru, da mnoge respiratorne infekcije liče na grip, a nisu grip, i obrnuto, da ljudi misle da je nešto drugo, a da jeste grip, pa se i ne javi lekaru, mnoge se i ne registruju, tako da brojke kao brojke, opet su to neki parametri na osnovu kojih mi možemo pratiti oboljenja slična gripu i virusološku potvrdu na Torlaku da je tu praktično epidemijski. Rekao ste da su dva slučaja potvrđena. Kog tipa, to nismo spomenuli, u toku čekate danas dodatne rezultate, a sutra? Jedan uzorak je tip, virus gripa tip B, a drugi se danas radi na potvrdu podtipa koji je podtip u pitanju. Tako da u Srbiji je predominantan do sada AH1 pandemijski i tipa B ima u mnogo manjem procentu. A u našoj, da kažem, prethodnoj sezoni 2019. smo imali čak 17 potvrđenih virusološki na Torlaku, od kojih je 13 bilo AH1 pandemijski, a 4 su bila AH3. Kriterijume za proglašenje epidemije još nismo ispunili, odnosno nemamo to dvostruko povećanje u odnosu u nekoj kalendarskoj nedelji u odnosu na prethodnu, ali ćemo svakako predložiti opštoj bolnici mere zabrane poseta bolesnicima, s obzirom da se iz dana u dan povećava broj obolelih.